prijatna atmosfera, dobri ljudi, dobri profesori, naravno, više me interesuje I stvarno planiram da se bavim dalje. Oduševljen sam predavanjem, oduševljen sam profesorom, oduševljen sam brzinom kojom sam naučio neke stvari I što sam već završio jedan sajt za drugara. Ekipa ovdje je odlična stvar. Minimalnom vremenskom roku sam naučio stvari koje nisam mislio da ću ikad moći.